željezničkoj stanici Lala čeka voz, dosadno mu nešto, a ide onaj sa čekićem, onaj što pregleda gume na vagonima. I Lala gleda, okreće se po peronu, ne zna šta će, pita onoga, kaže, izvinite, molit ću lepo, ja bi vas sam nešto pitao, znate, ja nisam odavde, a teo bi, znate, da vidim, jel ovaj prvi vagon do lokomotive ide u isto vreme kad i ovaj drugi vagon do lokomotive? Ma kaže, Lalo, ništa ne brini, kaže, ovaj prvi vagon ide isto kad i lokomotiva i drugi vagon, šta si? Hvala moći lepo, ja sam to teo da pitam. I prođe jedno, tako jedno pola sata, opet Lali dosadno, ovaj opet udara onim čekićem, onaj gvozdeni vagon, pregleda gume, malo ponovo, s druge strane, izvinite, moći lepo, ja bih vas opet nešto pitao. A da li ovaj, na primjer, zadnji vagon do lokomotive ide u isto vreme kad i onaj prvi do lokomotive i onaj drugi do lokomotive? Ma kaže, Lalo, znaš šta, ide kako bi ti rekao, ide i lokomotiva i prvi vagon i drugi, poslednji vagon i pretposlednji do ovog zadnjeg vagona idu u isto vreme, ništa ne brini, kaže, samo ti sačekaj. Hvala, moći lepo, ja sam teo to da pitam. Ljudi, opet Lali dosadno. Ajde, opet prođe jedno 10 minuta, najđe kaže, izvinite, ja sam još jedan bi teo, znate, a da li onaj srednji vagon ide u isto vreme kad je onaj prvi do lokomotive i drugi, onaj zadnji, onaj predzadnji do njega? Kaže, Lalo, ide ceo voz u isto vreme, nego, da li ti mene malo ne zajebavaš? Kaže, jeste još od prvog do njega.